Oni rade na tome da taj datum bude moment proglašenja, čak i ako je to suprotno i ustavima i propisima koje je sama Priština donela, međunarodnim sporazumima, rezoluciji 1244 i samim garancijama NATO. Nema podrške Srba za to. To jeste stvar koja izaziva veliku zabrinutost i naše ministarstvo odbrane, unutrašnjih posla i sve službe analizirali su i sva saznanja koje mi imamo o tome, pripremili neke moguće scenarije koje bi mogli da se dogodi i naravno odgovore Srbije, ali pre svega želimo da na ozbiljan način razgovaramo sa partnerima koji su i bili garant, pre svega NATO i Evropska unija, da tako nešto ne može da se dogodi. I to je nešto što očekujemo. Ozbiljno je pitanje i pre svega očekujemo odgovor od njih. Da li su spremni da na nepravni način, na potpuno brutalno kršenje, pa čak i unutrašnjih propisa takozvanog Kosova, da li su spremni da to prihvate po cenu nestabilnosti u regionu i po cenu, da kažem, svega što su i oni sami obećali, ili će nešto konkretno preduzeti.